večeras slušate. Radio Teatar. Ne razumem ja tebe, Burazeru. Hoće ti da napišeš knjigu ili da me turiš u novine? Ja više volim da me turiš u novine. Jebeš knjige, još tu neki dokumentarni roman. Ne razumem ja to. Nego, kaži ti meni, hoće da bude slike u taj tvoj roman. Malo piše, onda slika pogolema. Ja se smešim s cigaru neku tompus. Držim kratež ili hekler, ko Al Pacino. Kad izađem iz Mardelj i vratim se u kraj, ima svi da me gledaju ko veliku facu. A brzo ću izađem. Ti znaš, dobio sam 3 godine, nije mnogo. Uz dobro vladanje ima da izađem za 1,5 godinu. Dali bi mi manje, ali sam jednog pandura oterao u invalidsku kad sam im bacio neka šikare. Kako je dobio tako malo? Pa zna se to, ceo Niš zna. Njegov čale pozvao neke svoje drugare, a ovi podmitili pola suda. Tužioca nisu ni morali, a on je to miludak i onako već za pokir dugovao 4.000 evra, pa su to prebili. Ma mislim dug, ne tužioca, be. Za onog što sam mu razneo koleno, nisam dobio ništa. Sredio čale, kupio mu golfa i platio lečenje u Sjerinsku banju. On na sud posle rekao da je sam sebi pucao u nogu jer se uspaničio od vikanje, mrak i gužvu. I balističar potvrdio. Njega smo podmitili sa keš. A jednog porodnika su usredili zanimljivim fotografijama njegove ćerke. Ispostavilo se da mala voli da, znate, da se sagne malo za drogu. Klečala je tako pred nervoznim lakijem, a on je onako iz zezanja. Uslikao je mobilni i to više puta u više poza. Kasnije su te slike poslali porotnim. Rekli mu da će slike dođu na televiziju i na internet. I on više nije ni mislio na presud. Onaj Urošev komšija što sam mu pocepao čkembe s kratež, njega našli tek posle 3 dana. Koštalo na 7.000 evra da ovi što su vršili uviđaj na mjeste da se samo ubio. Bilo svedoka, iha, i sve su ih zastrašili. Samo jedan je teo da se pojavi na sudu. Nervozni laki ga tako pretukao da je svedok posle pričao kako se ništa ne seća jer je bio pijan i udrogiran. I tako. Šta radim? Po ceo dan sedim u ćeliju, pušim vutru, igram igrice na mobilni. Malo, malo pa navrati upravnik da me pita treba li nešto. A čuvari i ostali zatvorenici mi se obraćaju sa gospodine. Jel, a kako si rekao da će da se zove taj tvoj roman? Još ne znaš. Saladnu krv da se zove. Ne valja. Ja sam njih pobio stopu krv. A ma šta stopu? Su za vrelu, bate. Su za vrelu. Znači, menjaj to. Imaš drugu varijantu. Durlanski masakr kratežom. E, to je već bolje. Ama nije bilo na Durlan, nego na duvanište. Ali dobro, ja sam s Durlan. Može muziku da ti napiše Durlan, Durlan, a? dobro, neko stane tako. Durlanski masakr kratežom. Al da znaš, sve to zbog onaj crv. Crv sumnje. Šta? Što sam bila s takvim ludakom? Pa bio zgodan. Jel, odmah sam ga ostavila, čim je ubio Uroš. Ne, niste valjda naseli na njegovu priču. Nisam imala ništa s Urošem, trebao da se venča s Marijom. Ma ne sa mnom, pa ne pričam o sebi u trećem licu, nisam poludela, nego s Marijom, njegovom devojkom. Zove se isto ko ja.
Taj Uroš bio njen bivši dečko, a onda kolega i prijatelj. Bar ga ona tako zvala. Mislim, de bre, muško i žensko možda budu prijatelji. Još bili u vezi. Šta koji moj on ima da se druže? Će razmenjuju recepti možda, ili salvete. Još kad sam ga video, bilo mi je jasno da je to jedan od onih perfigovani, što vole da skidaju tuđe ribe na kvarno. Odmah sam ga zamrzeo, i to mnogo. Vremenom sam ga toliko namrzo, da sam noću sanjao kako ga mučim i mrcvarim. Mnogo ubavi snovi. Kao ja i ortaci otmemo tog Uroša i strpamo ga u gepek, pa ga oteramo negde u divinu, na Kamenički vis ili prema Međurovo. I onda počnemo da se iživljavamo. Malo ga sečemo, malo ga palimo, ma milina jedna. E. Pusti snovi, što bi rekao pesnik. Tako sam sanjario i onaj dan kad sam napravio masakr. Što, hoćeš ja da ti pričam? Ma idi, begaj. Ti si piskaralo, smisli sam kako je bilo. Ja da ti pričam, a ti samo da zapisuješ. Posle ženske da foliraš, da si pisac, a? Dobro, dobro, ajde, ajde, evo, evo. Ovako je to bilo. Zamisli sad da smini liniju ide neka muzika. Ponoć prošla, a krevet sa propali federi samo škripi, a? Znači, taj dan je počeo da prostiš sa dobrim seksom. Celu noć smo se kecali, ova moja i ja. I onda se mrtvi umorni samo prekrili novinama i pustili radio. I spavamo tako. Hrčemo. Kad odjednom taman zora svanula, ona ti naglo prebaci butku preko mene. Ko što rade one playboy zečice u dokumentarci od Hugh Hefner. One novine se raznizaše. Sportska rubrika ode levo, a tračevi desno. Ne spavaš? Ma jok. E, od sad pa nadalje se ne pokrivam više žutom štampom. Što be? Pa zbonji loše sanjam. To ti je be od onu upunjenu vešalicu što izedomo kod Sašu Buljaša. Uvek stavlja previše lukac. Ma nije to be, stvarno sam sanjala nešto loše. Dobro, šta si sanjala? E, da si me prevari. E, jebaga. E, jebaga ne, jebaga tako ti je. Ja da te prevari, maco. Prebi si ruku od ceku. Evo, u šta da ti se zakunem? A nemoj se kuneš. Evo, hoćeš da ti se zakunem u kilo krv. Oči da nemam. Da Bog da mi umru oba pitbula. Nikad više ganđu da ne popušim. Ajde be, ne gnjavi, verujem ti. Lepo sam ti rekla da je to bio samo san. Maco be, pa ti me bar znaš. Ja sam najverniji čovek u Durlan i šire. E, gle koliko sad. I ovaj put ću da zakasnim na posao. Jer baš moraš da ideš. Pa znaš da moram. Već sam ti rekla da ovaj sastanak je jedan od najvažnijih. E, jebaga, kako to najvažnijih? Pa jedan od najvažnijih. Jel će Uroš da bude na taj sastanak? Pa normalno da će da bude. Pozdravi ga od mene. E, na šta, ostavio si dobar utisak na njega kad ste se upoznali. Pričao samo posle o tebi. Jel? Mhm. E? I šta je taj tvoj Uroš rekao? Ma svašta je, mnogo smo se smejali, e. A što ste se smejali? Pa tebi me budalo. Znaš ti da Uroš iz hobija proučava psihologiju? Mnogo je video iz tog ponašanja. Uroš se bavi psihologiju? Šta je išao u obdanište s onog Sigmunda Freuda? Hoće da me tura na kanabe? Hoće da me ispituje? Izvinite, jeste piškili u gaće do četvrti razred? E, to? Vidiš, baš o tome smo pričali. Vidiš kako si ljubomoran bez veze. Uroš je odmah zaključio kakav si iz tvog ponašanja. Ajde, ma šta je on to zaključio iz moje ponašanje? E pa da si tipičan nesigurni mužjak koji se brzo osjeti ugroženim pa mora posle da brani svoju teritoriju i vlasništvo. E, jebaga. E. E, to ti je burazeru za pisarku. Lepo sam osjetio kako mi nešto ga miže po želudac. A znam da to nije od buljaše vroštilj. Nešto mne svrdla. Ko kad popijem pola flašu vodku i zedem teglu feferončići. Nije grušica. Ne možda se da to siljaš od taj osjećaj spakovanje ranisani i pola litra jogurt. Drugo je to nešto. Jel znaš ti šta je to crv sumnje? Normalno da znaš, to je onaj crvić što te gricka iznutra kad osjećaš da će se nešto desiti loše. Čim je ova moja otišla na taj kobajagi sastanak, mene poče da jede taj crv, ne da mi mir. Prosto ne znam šta ću sa sebe. Nit mi se pije rakija, nit mi se puši ganđa, nit mi se gleda premijer liga. Sve se mislim što je opet otišla kod Uroša.
I šta će tamo da rade? Odmah mi palo na pamet da se taj spremio da uradi nešto pogano. Hoće na prevaru da je obrlati. Ima da je pusti neku romantičnu muziku, nekog crnju što peva u saksofoni. Onda će da otvori vino, i to ono skupo, sa čep i pozlaćenu etiketu, pa će da joj sipa to vino u neku kristalnu čašu, pa će da sedne do nju, pa će da joj priča o to kako je nekad bilo ubavo dok su njih dvoje bili zajedno, pa će onda malčice da je dirka po koleno i da priča kako mu je mnogo žao što su se rastali. E, tu sam skočio iz krevet i počeo da se šetam po sobu ko onaj doktor Baltazar iz crtanih filmovi. Dobro, ljubomoran sam, pa šta? To je normalno, kad sam ostao usamljen i bez ribu. Jel nije? A kad je čovjek sam, pogotovo kada pati kao ja, to možda svašta da ispadne. Onaj psihijatar na regrutaciju, kad su me proglasili za doživotno nesposobnog, rekao mi je da sam labilna ličnost i da sam paranoik. Ceo dan sam bio takav od kad je otišla, sve do mrak. Tad je i meni pao mrak na oči. Nisam ni radio gasio. Ceo dan slušao sam sve od vodostaj do klasičnu muziku. Pa sad ti, burazeru, zamisli kako je to bilo. Bolje da pozovem nekog da popričam nego tu. Alo, šljapčo, e, šta radiš? E, be, pa ti si pijan. Ma slušaj, bate, upao sam u neku frku. De, be, nije to, be, ne treba da istepamo nikog, nego ova moja. Ajde, ne jedi govna. A nije me ostavila. Ljubomoran sam. Ima tog Uroša i sad, šta si rekao? Ma puši, be, šljapčo. Ja te zvao za pomoć, a ti meni ona se keca s pola durlan. Šta se smeješ, budalo? Mrš! Jao! Šta sad da radim? Šta da radim? Mislim se ja i šetam levo-desno. Da sedim ovde i gledam noćni program, a Uroš mi trpa ribu. Ako se za to sazna, ima ceo durlan da me odelje od zajebanciju. E pa neće, može. Neće. Ja ću uzmem stvari u svoje ruke. Siđem brzo u podrum, tamo stajao arsenal, za ne daj Bože. Mislio sam, šta da ponesem? Prvo uzmem tetejac, logično. Pojačam se sa 7.65, to mi je onako za blisku borbu. Zadenem skakavac u čarapu i zagrabim sa šaku u kutiju gde stoje kašikare. Nisam poneo mnogo, samo pet. A za glavno oružje odaberem moj stari kratež. Malo nagaravljen i neugledan, ali meni nekako lep. Jao, ja sam taj moj kratež mnogo voleo. To mi bilo prvo oružje koje sam nabavio na crno. Dobio sam ga za 3 kila vutru. Posle sam ja nabavio svašta. Beretu, tetejica, dugu i kratku devetku, kašikare, 2 kalašnjikova. Ali mi ništa nije priraslo za srce kao taj kratež. Au, znaš kako je to. I majka najviše voli prvo dete. Uzmem ja tako moj kratež, sednem u kola, odvrnem si muziku da se još malo napumpam, nagazim na gas, a u glavni bubnja koji zna šta sve oni tamo već rade i kako nema više kroz durlan da prođem od zajebanciju kad se sazna da mi Uroš iskecao ribu. Dođem ja tako pred njegovu zgradu, parkiram, izađem iz auto, a ono, već čujem saksofon. Tu li ste, ptice, nanuli vam vašu? Već je pustio crnje da sviraju. O, možda još ima nade, pomislim. Popnem se na sprat, pripremim kratež, upadnem naglo i počnem da urlam. Gde je Uroš? Govori, govori, gde je Uroš? Znam da je ovde, keca mi devojku, znam! Šta si rekao? Ma koji je idiot? E sad će vidiš mamicu ti jebem! E, tako to rade pravi Srbi, od učkura do bijeloga grla. Šta kažeš? Molim, kako nema Uroša? Pa je ovo ulica Palih Krajišnika broj 79. Tad ja vidim da sam se zajebao. Zapamtio sam ulicu, ali sam pogrešio broj. Beše mi krivo, utepa čoveka ni za šta. Gledam ga onako i ne znam šta da radim. Ispalo mu čkembe, razliva se ko sladoled. Bilo mi ga žao da se zlopati, pa sam mu stucao glavu skundak. Da se ne muči mnogo. Od uvek sam bio human i osjećajan. Takvog su me znali u ceo Durlan, pa i šire. Po Pantelej i bulevar.
Ti jebem ti život, pomisli tad. Šta ću sad? Da upadnem u svaku kuću dok ne pogodim koja je Uroševa, ne ide. Dugačka ulica. Ima da pobijem sila naroda. Pi majke mi. Ma čekaj. Setio sam se. Uroš vozi žuti jugo. Tako ću pronađem gde stanuje. Sednem opet u kola i krenem niz ulicu. Malo naniže ugledam žuti jugo. Parkiram ispred kuću, a iz kuću se čuje muzika i glasno smejanje. Abe, majku mu, pa ovi prave orgije. Pomisli ja i padne mi mrak na oči. A ta pesma u srce me pogodi. Mnogo emotivna pesma. Sonu krv i transfuziju. To je be ljubav. On umire, a ona će mu dava krv. Udahnem ja duboko, stegnem onaj moj kratež, izbrojim do tri i uletim u kuću. Pa šta si to uradio, ludaku? A tu si, kurvo! Jebete se ovde, a mene ne zovete! Ubio si uradna manijaku! Zašto, zašto si ga ubio? Kako zašto? Zato što mi keca ribu! Pa idiote! Morovano me pogledaš da ima u ruci! Šta me boli cvetko šta ima u ruku? Pogledaj me, majmone jedan! U subotu, 3. oktobra, venčaće se Marija i Uroš. Pozivamo vas da vašim prisustvom uveličate bla... Pa vi ste teli da se uzimate! Nebe, glupane jedan! Uroš se ženi sa Marijom, sam te vojdu, budalo! Pa pričala sam ti o njoj, te da budemo kumovi, ne! A tako znači, kurvo! Htjela si da se jebeš sa venčanu kuma! Kako te nije sramota, to majke ti ga! Šta je ovo? Ko je zvao Muriju? E, ne može da živi čovek od drukeri i tužibabe. Koja je to bagra? A ti, slušaj, za ovo će mi još da razgovaram. Nemoj da misliš da si se izvuka. Sad moram da idem. Nije mi istekla uslovna. Ću da nadrljam. Istrčim je onda napolje. Malo se ispuškaram sa Muriju i tamanda im uteknem kad ne lezi vraže, tegi još dvoja kola i Marica. Okrenuše se po stranci, izleteše panduri ko da neko džaba deli krofne i stomakliju. Vidim ja će da bude rutavo, pa izvučem one kašikare iz ranac. Kad sam bacio prema njih, oni polegaše svi na zemlju. Da vidiš kako su samo bili uigrani, nanuli im pandursku, ko po komandu. Atomski s leva, s desna, od ozgo. Ja onda brzo uskočim u kola i udarim u beganje. Jedna kola odmah krenula po mene, jurili me kroz Sremsku prema centar. Odjebao sam ih kad sam zavrnuo kod Crveni pevac. Samo sam u retrovizor video kako su se zakucali u kios s gazirani soci hodozi i mini pice. Imao sam nameru da pređem most mladosti i štuknem u Durlan preko Knjaževačku, ali moj jega, panduri blokirali raskrsnicu kod Jagodin malo. Video sam jasno kakva je situacija, pa sam dodao gas po dasku. Zakucao sam se među njih ko ekser u lasnju. Slomio sam ključnu kost i to je bio presudan momenat zbog kojeg nisam mogao da nastavim borbu protiv okupatori i ugnjetavači. Uapsiše me na pravdu Boga. Ali ne beše mi krivo. Kad sam se setio kako Uroš onako mrtav lega po svoju sobu, odma mi se razvuko osmeh na lice. Oni panduri, jebaga, ko panduri? Mislili da se ja to njima smijem, pa me utepaše s pendreci ko vola. S koske me rastaviše. Eto ti pisac, tako je to bi. Eto ti sad pa napiši roman. I da bude sa slike, jesi čuo? Da znaju ljudi šta je kad čovek zna šta hoće. Da sam slučajno ostao kući, Uroš bi ispreskakao onu fanfulju. I što je najgore, posle bi ceo Durlan znao kako mi drugi kecaju devojku. A ja tu sramotu ne bi mogao da podnesem. Kažem ti, sad kad izađem iz Mardej, ću budem velika faca u kraj.
A znaš zbog čega je sve to? Zbog onaj crv burazeru. Zbog crv sumnje. Bog da ga poživi. Oh, my God.